Pozdrav Zevike, danas sam pozvala sa novim videom i za danas sam pripremila emtise. Prvo da vam kažem, nadam se osvjetljenju ok, nešto se sprema, neko nevreme i malo je, bilo je sunčano do pre 10 minuta, sad više nije. Ali dobro, i meni je jako vruće pa sam morala da vežem kosu. Mnogo mi je čudno kad vidim sebe sa vezanom kosom, ali šta da radim. Uglavnom, da se ja bacim na potrošene proizvode, sva što ovde nešto imam, pa da vas ne davim mnogo. Prvi proizvod je ovaj scrub sa maslinom iz Planet Spa kolekcije iz Avona. Izgleda ovako, velika ova tubica 200 ml, dugo mi je i trajao. Miriše kao cijela ta linija sa maslinom, tako da nekom se to sviđa, nekom se ne sviđa. Mišljenja su podeljena, meni miris skroz ok. Jako lep peeling, nije previše grub. Nije previše ni nježan, nekako ima taj neki savršeni balans. Više na onu foru peelinga koji imaju kao pesak, onako sitne čestice. Bila sam zadovoljna sa njim, on čak i zapeni, tako da kao da ima neki gel za tuširanje u sebi. Jako dugo mi je trajao i baš je super. Tako da, eto, ne znam da ću ga sad uzimati ponovo jer volim da isprobavam nove peelinge. Zatim sam potrošila Avon Planet Spa japansku masku sa pirinčem. Ona izgleda ovako, to je bila ona peel off maska, jako dugo sam imala i konačno sam je ovaj potrošila. Znate da već trošim sad redno te Avonove maskice, jer se mnogo njih nakupilo. Miriše mnogo lepo i ova linija mislim da više ni nema je u Avonu. Bele boje i kada je namažete onako oljuštite, bukvalno možete skoro cijelu da je skinete. Ja sam baš uživala u njoj, bila mi je jako zanimljiva i mnogo mi se dopada njen miris. Zatim sam ovog proizvoda još ostalo u pitanju Avon Footworks kao sprej sa višnjom, sa kao zaleđenom višnjom koji služi za hlađenje vaših stopala. Ja sam ovo koristila prije tokom leta onako da se rashladim, ima jako prijatan miris, ali mi se vremenom pokvario i miris ošto više nije tako lep, počeo je da smrdi, tako da se ja ne bi izazala s njim, ovo ide u kantu. Zatim sam potrošila ovaj BU Fancy Cinderella gel za tuširanje. Bio mi je ok, za razliku od onog prošlog, mislim se zove Be Happy, koji mi je malo iziritirao kožu. Ovaj je onako parfimisan, ali je bio jako nježan i super mi je miris, onako brzo je otišao, tako da mi je bio skroz ok. Zatim proizvod koji je gotovo pun je ova krema za stopala iz Avon Footworks sa zelenim čajem i mentolom. Izgleda ovako, ja ovu kremicu jako dugo imam i uopšte nisam koristila i očigledno je istekao rok. Miris je onako kao neko bilje, ne miriše toliko na mentol, više mi vuče na taj miris zelenog čaja. Ova kremica ima sad trenutno užasnu teksturu, dakle ja istisem odvoje se ulje od same kreme. Probala sam i da je promuckom, postala jako tečna, pre nije bila takva. I eto, pošto sam ja lenja da koristim kreme za stopala, desi se da ja pun proizvod bacim. Tako da mi je ovo opomena da ih koristim na vreme. Zatim sam potrošila ovaj Bekutan baby puder. Ja baby puder sam koristila nekada za fiksiranje šminke, nekada sam ga koristila kao umjesto suvog šampona. Stavim ga uveče na teme, prespavam ujutru, sklonim taj višak i bio mi je odličan za razne iritacije ako imam po koži, posebno na butinama leti mi se to dešava, onako neke sitne crvene tačkice. Ovo sam koristila, bilo mi je super i naravno uzet ću ponovo neki baby puder. Zatim sam potrošila ovaj Avon Simple Delicate kao za tinejdžere sa cvetom, sa mirisom cveta jabuke, gel za intimnu negu. Meni su ove Avonovi gelovi za intimnu negu stvarno odlični, baš uživam u njima. Ovaj je meni jako, jako dugo trajao, ima onako lagani miris i stvarno mi je bio skroz ok i sad imam drugi u upotrebi. Zatim sam potrošila, naravno, često vidite Balea kremu za depilaciju, da ne davim, odlična je. Potrošila sam i ovaj Velnea Shower Cream sa kokosom i vanilom. Izgleda ovako, ovo je prvi Velnea gel za tuširanje koji sam koristila. Iznenadila sam se koliko je kremast, on ima gel formulu, ali je izuzetno gust taj gel i osjeća se da je dosta onako kremast proizvod. Stvarno sam se prijatno iznenadila, jako lep i nježan miris i stvarno sam ovaj uživala u njemu, tako da ću probati vjerovatno i ostale, ali jako brzo se potrošio. Zatim imam proizvod koga je još ostalo, pitanje je ovaj Perceive parfem iz Avona. Ovo imam odavno
i ja volim, no, ne persivo, ovo je Pure Blanca. Mnogo mi se sviđa ovaj miris, stvarno je divan, divan, to je onaj bijeli klasičan, odličan je, ali meni predugo stoji, naravno, jer Tanja koristi parfum, koristi, ostane malo i onda ja čuvam, eto, za ne znam nije kad i ne potrošim, nego samo smrdi. To se desilo s ovim, više se osjeća na alkohol, tako da moramo da se pozdravimo, ali je stvarno jako, jako lep parfum. Zatim ostavila sam ovdje jednu ovaj kesicu da ne bi čuvala sve redom. U pitanju je Carbon Coco, ovo kao ulje za beljenje zuba. Imate kompletan video o ovom proizvodu. Trudim se da koristim svaki dan, ali mi nešto ne ide, zaboravim. Tako da kada završim sa kompletnim tretmanom, vidjet ćete sliku na Instagramu pre i posle. Potrošila sam i ove 365 tuferčiće, to je nešto standardno ovaj kod mene, oni su meni skroz ok, ja uvek zaboravim da kupim i onda jedino što nađem u Maxi je to. Potrošila sam i ovo Olivelle zlatno ulje smilja, o ovom proizvodu imam kompletnu recenziju, pominjala sam ga i u proizvodima koje koristim za negu lica, odlično ulje, bogato svim i svačim, fenomenalno, jako dugo mi je trajalo, uživala sam u njemu potpuno i vrijedi svakog dinara, ono je mislim nekdo oko 1600 dinara, ali zaista se isplati. Potrošila sam i ovo Labello Soft Rose, ovo klasično, dakle Labello. Šta da vam kažem za njega, lepo je, gusto je, lepo hidrira, dugo mi isto trajalo, Labello ko Labello, imam ih 100, tako da se bacila na njihovo potrošenje. Zatim sam potrošila ovaj Essence-ov crni kreon, ne mogu ni da ga izvadim iz ovog čepa, uglavnom on je potpuno gotov, skroz mi je bio ok, mislim da je jako dobra crna oko za oči, dovoljno je kremasta, nije previše da se onako topi, nije ni previše tvrda, tako da su skroz ok i obratite pažnju na Essence-ove olovke za oči. Zatim sam nisam potrošila, nego u smeće ide ova Avonova četkica. Ona je ovako koso sečena, to je četkica koja je bila uz njihov gel eyeliner. No, međutim, previše debela da bi bila za gel eyeliner, ja sam je koristila za obrve, ali stvarno pukla je. Mislim da kreće kiša, ne znam da li čujete. Odlepila se, nije to problem, mislim, dešava mi se to sa četkicama, to samo zalepim. Ali ona se skroz, ja sad, ups, ispade. Ne vjerujem da vi to, mislim, uopšte vidite, ali skroz onako raširile su se dlačice, otišla na svoju stranu i stvarno više, previše onako čupava, izgubila je taj oblik, tako da je ovaj bacama, naručila sam već novu četkicu kosu takvu iz Avona. I još jedna stvarčica jeste Avonova baza, definitivno kreće kiša, je Avonova baza koja, ne znam da li vidite, ali polu puna, u zadnje vrijeme uopšte nisam koristila, totalno sam je batalila i sad skoro kad sam je uzela, vidjela sam da se potpuno osušila, nije ni čudo jer je stvarno dugo imam. Tako da, ko mi je kriv kad je nisam koristila na vrijeme, svakako ću uzeti novo jer mi je ovo odlična baza, ali eto, nismo se dovoljno družile i ona se osušila i sad se rastajemo da pogledam. I to bi bilo to, dakle, to su svi potrošeni proizvodi. Nadam se da ste uživali, imate kompletnu playlistu mojih potrošenih proizvoda, ako volite gledate dakle videe, možete da pogledate sve koje sam do sada snimila i to bi bilo to. Ako ste uživali, lajkujte ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!